Vlakič 3. Wow, ekipo, izgledate izvrsno. Koja je prilika? Slavite dan mrtvih. Možemo li doći sa vama? Pinjata, želiš li ti probati to? O ne! Što ćemo učiniti, dečki? Troj, pinjata se zapalila. Možeš li otići nazad do skladišta i pronaći vozilo koje može pomoći? Teddy, dođi brzo! Troj i ekipa trebaju tvoju pomoć. Vatra gori na čistini. Možeš li pomoći Troju da je ugasi? Možeš. Vatrogasni kamion. Dobra ideja. Požuri, Troj. Hej, prijatelju, kako se zoveš? Frank, imamo maleni problem. Možeš li pomoći? Dobro obavljeno, dečki. Spasili ste dan. Pretpostavljam da je vrijeme da se vratimo nazad u skladište sada. Što ne valja, dečki? Tužni ste jer su svi slatkiši iz pinjate uništeni.
Pogledajte, ekipo, Carrie je ovdje. Ona će imati slatkiša za svih. Dobar posao, Troy. Vidimo se sljedeći put. Tomova autopraonica. Hej, dečki, čime se bavite? Spremate se za Halloween? Wow, jeste li vidjeli mjesec? Tako je velik večeras. O, ne! Bebo Francis, odvezla si se ravno u te bundeve. U redu je, bebo Francis. Zašto ne odeš do Tomove autopraonice? Siguran sam da ti on može pomoći. Hej, dečki. Izgledate jako strašno. Jeste li vi izradili one bundeve? U redu je, bebo Francis. To su samo Tom i beba Tom. Beba Francis je imala malu nezgodu. Možete li joj vi pomoći da se očisti? Bebi Francis je malo popustila pažnja dok je radila na farmi, pa se odvezla u bundeve. Hej, može se dogoditi svakome. Bebo Francis, odvezi se na platformu. Ne brini, bebo Francis, služe samo za rezbaranje bundeva. Prvo što ćemo napraviti je odstranjivanje bundeva. Bebo Tom, ti možeš odrezati desnu, a Tom će srediti lijevu, ok? Bebo Tom, to nije ono što si trebao napraviti. Makar moram priznati da izgleda jako cool. Šteta što je moramo maknuti. Wow, zar si već gotov? O, tamo je ostalo još malo ostataka bundeve. Bundeva je jako ljepljiva, zar ne? Morati ćeš upotrijebiti sapun i vodeni mlaz. Balončići bi trebali pomoći da skinemo ostatak bundeva. A sada mlaznice. Wow, veoma si sjajan. Hvala vam za pomoć, dečki. Obavili ste odličan posao.
dečki, što ne valja, pa ne izgledate prljavo? Donijeti ćete pit od bundeva kao znak zahvalnosti? To je tako lijepo! Hvala, dečki! Vidimo se kasnije, ekipo! Uh-huh.